navučen si na opasnoj dozi. Pusti da te loži. Mi nismo loši, mi previše smo grozni. Ja bi samo ti radio dobe, poskinuo sve za tebe, onda bacio na pomeo. Dao bi ti sve što nije omeo, pravu radicu bi vratio na tome. A radila bi ti je sve i svašta u pravo vreme, i baš radi mi mašta u pravo vreme. I ne gledam na sad, da li je pravo vreme da upadnemo u probleme. Parirala, to još nije tak nije parirala. Srce kontrolirala mi je, sabotirala. Za druge me sabotirala, silu demonstrirala mi je. Na tebi sve mi se sviđa, kako gledaš, kako dišeš, kako pričaš.